Via Dolorosa ili put suza je ulica u starom delu Jerusalima koja obeležava put kojim je Isus Hrist hodao na svom putu do raspeća. Na putu je obeleženo 14 stanica, a svaka obeležava biblijski događaj Hristovog stradanja. Prva stanica je Vila Antonija, rimska tvrđava u kojoj je Isus osuđen na smrt. Druga stanica je mesto gde su rimski vojnici bičevali Isusa. Treća stanica je mesto gde je Isus prvi put pao noseći svoj krst. Četvrta stanica je mesto gde je Isus sreo svoju majku Svetu Bogorodicu. Na petoj stanici sećamo se uspona prema Golgoti i Simona iz Kirineja koji pomaže Isusu da nosi krst. Šesta stanica je susret Isusa i Veronike. Sedma stanica je mesto gde je Isus pao po drugi put. Osma stanica je mesto gde se Isus obratio ženama iz Jerusalima. Deveta stanica je mesto gde je Isus pao po treći put pre svog uspona na Golgotu. 10. stanica je mesto gde su rimski vojnici skinuli Isusovu odeću pre raspeća. 11. stanica je mesto gde su Isusa razapeli na drveni krst. 12. stanica je mesto kada Isus umire na krstu. 13. stanica je prvo mesto koje vidite kada uđete u crkvu Svetog groba. To je kamen pomazanja. Poslednja 14. stanica jeste najsvetije mesto hrišćanstva, mesto Svetog groba, odnosno mesto Isusovog vaskrsenja.